Đole, jesu oblačim teško od kjena krade garderob. Jel teško ovaj biti u toj čitavoj priči vezano za Novaka i tenis kao mlađ? U stvari, ja mislim da je bolje biti brat Novaka nego sam Novak. Znaš zašto? Jer on mora da trenira, da luduje, da divlja, da se... To sam ja uvijek, mislim, ne vezano sada tebe. To sam, znaš, kao LeBron James ima brata, sigurno je brat u top. Mislim, putuje, ide s njim, sve radi, a ne mora baš to da radi. Da ti pričam ja kako sam ja njih upoznao. To je najinteresantnija priča. Ja sam svirao 99. ja mislim, tako bilo, u Red Bullu. Ne sjećam se, bio sam amoran. 99. sam svirao u Red Bullu. Pa bili ste svi, koji ste godište? 25. Sa klinci bili. Ja sam svirao u Red Bullu, Srđana, i sutrojicu sam video. Mi smo bilo tu dva dana dolo na Kopaoniku i sve to prošlo, nema veze. Prošle godine. I gledam sad Đoković, već ponovo već počeo, sad smo sad zvezde, vidim i gledam. Gledam u publici Čaleta, što je poznat ovaj čovjek, ali usetim da ga ne je poznat čovjek. I tek onda skontam celu priču i spojim i njih trojicu. Kako smijeli ovako? Da, da. Ovako, kao one babuške lutkice. I se susreli trojicu upoznaju. I onda sam skonto, u stvari, da je Srđan Đoković bio vlasnik Red Bulla, da sam ja pevao. 99. i da znam da smo i pričali, pošto smo bili preko dana bio i grada, pozdravio smo one hvadove posle sutrada. Ne hvadove, nego one gusto, one sanke. Sanke i to, i da je bila priča o tenisu, svi posle koliko godina mi se vratili, i to sam gledao Roland Garros i gledam Čaleta vašeg u publici, i znaš gubi trebao se sveti. To je onaj Čale, one tri babuške. E, a znaš što je zanimljivo? Što ide Nole, pa onda posle 4 godine Mare, pa onda posle 4 godine Đole, tačno olimpijski igre, znaš, ono 4 godine. Olimpijski ciklu. Da, da, da. Bravo. E, a je li stvarno, mislim, teško... Eto, sportski negativnosti. To je to. Je li teško odrastati u toj priči, evo, ili uopšte, mislim, ti hteo se baviš tenisom, na primjer? Pa da, mislim, generalno ja od malena sam voleo tenis i voleo sam teniski reket i nisam silazio s terena. Sam igrao po 10 sati dnevno sam igrao tenis. Ja sam odrastao generalno na Koponiku tamo. Znači, s 15 dana sam došao na Koponik. I proveo sam tamo dok nisam počeo osnovnu školu. Generalno, što se tiče... Novak je, naravno, napravio veliki uspeh i stvarno je to što jeste najbolji svih vremena. Sa moje strane, gledano, ja sam se dosta i rano izolovao iz cele te priče i stvarao sam neki svoj put. Ja sam s 11 godina sam se iselio i... Skoliko? Sa 11 godina. S 11 godina sam počeo da živim u stvari u Nemačkoj, bio sam u teniskoj akademiji i tamo 3 godine, pa onda u Americi, Češkoj i tako dalje i tako dalje. Ja sam relativno skoro u stvari vratio u Srbiju. I ja sam od tog momenta jednostavno pravio neku svoju priču. I sada u tom trenutku... tenisku, sada ne potpuno neku drugu. Ja sam na njega ponosan kao brat i ja nemam uopšte taj moment da razmišljam kao da želim bilo šta od njega, niti da ja živim njegov život, niti da se ikada, da kažem, finansiram od njega, niti bilo šta slično. Jednostavno sam se, sa 15 godina sam se tada i zavetovao da to neće tako biti i tako i dan danas. Jednostavno, svako živi svoj život, svako je od nas trojica uspešan u nekom svom poslu, to je, da kažemo, najveći uspeh roditelja, pre svega, kako su nas izvukli na pravi put. I to je ono što je, da kažemo, najlepše u celoj ovoj porodici, iako smo svako na svom nekom delu sveta, Marko je u Španiji, Novak, jeli, svuda, samo ne ovde. Ja sam sada opet tu, tako da opet održamo da održimo taj neki, uspijemo da održimo taj neki kontakt, da budemo stalno na vezi i da se viđamo što je češće moguće. Ko je bio najtalentovaniji za tenis od vas trojice? Ona inicijalni talent. Da, ja sam bio najtalentovaniji, ali talent je to ono, jedan tračak nade samo za uspeh. Sve ostalo je rad, disciplina i ogromna posvećenost i odricanje je apsolutno 100%. Tako da ja nisam imao tu sreću da izgoram do kraja. Novak jeste i dobro je. Reći što ti je život. Ti da si krenuo, možda ne bi upoznao Sašku sad. Naprimer. Tako je. Sigurno ne. Ali pošto je krenuo tim adolescentskim danima, ja ne znam da li ćeš teti to da ispričaš, ali stvarno je jako lepa priča. Mislim, on je sa 11 godina počeo da zarađuje i to na nevrovatan način, tako da... Kako si počeo sa 11 godina zarađuješ, pitan zbog sina svog.
Popričaj kad dođem kući. Ne, mogu ja popričam s njim. Da prođemo čisto. Aj, molim te, mislim, sa 11 godina... Ne, znaš kako je bilo, evo, mislim, ja sam imao jedno prelepo detinstvo i koliko god bila ta teška finansijska situacija, ja nisam to uopšte znao. Ja sam imao Koponik kao moje dvorište i to je meni bilo sve na svetu. Međutim, imao sam taj neki moment da sam ja, u stvari, shvatao šta se dešava oko mene. S 11 godina su me poslali sa 100 evra u džepu u Nemačku na par nedelja, ostao sam dosta duže. Oni su, naravno, preko Pilića poslali pare da ja imam, ako mi zatreba. Međutim, ja to nisam iskoristio nijednog trenutka. Šta se desilo? Ja sam otišao u Nemačku, otišao u supermarket, za 100 evra sam kupio sve Milke i Haribo što sam mogao da kupim i potrošio sve pare. Treći dan kad sam shvatio da više nemam šta, nisam znao šta ću sa sobom. Bilo me je sramota da pitam svoje roditelje za novac. Marko je bio u tom trenutku u Nemačkoj akademiji. Bila je neka španerica za rekete. Ja sam njega zamolio da me nauči. On je znao manje nego ja, ali makar je namestio reket. Tako sam ja počeo. Gledao sam od drugog španera kako on to radi. I onda sam počeo naplaćati 10 evra po reketu, zato što je oficijalni španer naplaćio 20. On spustio na 10, ja spustio na 5. On kaže, ja ne mogu više, ja kaže, neko mogu i za 10 centi. I tako sam ja počeo da zarađujem, da bi posle nekih 6 meseci sebi kupio sef, jastuk i vratio se kući sa 600 evra u džepu. Kad sam dao mami, ona me gledala onako u čudu. Šta si pokrao kao da? Tako sam jednostavno krenuo i od tog momenta i nadalje jednostavno svaki put kad bi mi ponestalo pare, ja bi pronašao način da ga zaradim pre nego da tražim. Bravo, lepa priča, bravo, svaka čast!